Zato što idem uzbrdo je. Aha. Evo sad idem 17. Da, tamo pri kraju, onom drugom kraju imaš brdo. Evo je na pola tu negdje. Pa ima i na kraju. Pa i na kraju tamo ima da onaj ćušak. Da, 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 da. Vidim da posustaje, reko, zašto, šta se zbiva. Tebi nije posustaje tamo kad si na 36-ici. Nego šta je, brate? Da, magare, pa se područno. Mare, si čuo? A ko je? Imamo, magare područno. Ove, da, da, imamo njivu, magare, pa se područno. Ove. Pa ona će res šestica, ono što smo spajali dok. Res šestica, ona sredina. Pa inače treš četvorki ima, bo ima onaj kraj dole. Da, kaže Vuk, jebote šta je ovo, kaže, on je normalna njiva. Eko šta malo, bodo negdje je ona tepsija, jevo. Šta hoće ova istva više od mene, jeva ga bol. Neće ništa. Kako ništa je, kaj bacaj ovdje džubre, te ovo, te ono, ja šta ću ja. Pa ga moraš slušat starije. Pa dobro. To je tačno. Nigar što se klebari. Gdje ti je Čeke? Šta će s tebom, evo? Gdje ti je Big Čeke? Srnja. Evo ga, vani, grije se. Sa curom. Jao, i ovaj moj ima, Srnja isto ima. Curicu, vrsta. Čoveč. Brate, šta je ovo? Kud ja idem? Šta ja radim ovdje? Ovo nešto napamet, brate. Alto. A ideš dobro, ali... Ne, nekako je njiva u kurcu, znači, ne može da je izniveliš, ne može ništa da uradiš. A iću ovako sad po GPS-u, pa ćemo zvijem. Če. Nemo, gdje ćemo da izađemo i šta ćemo da uradimo? Ako popreko idemo. Pa koliko bacim. Da, ovo preklapa, dobro. Pozdrav, dobrodošli na novi live. Da, malo prije si rekao ideš spavat, sad si uključio na live. Razbudio sam se, boga jeba, razbudio sam se. Ima sutra ko zombi da idem na trening u 7 sati, jebo vas boga. Odgodi ga je. Odgodim u kurcu, neću imati post trening 7 dana, nije mi trener tu, ide negde, ne znam nija da ide. Pa moram sutra treniram, onda ne treniram do utorka tamo. I onda ajde kao. Neka a još... A možeš bez trenera šta je? Mogu, da. Malo, ja da tu. Mogu bez trenera, ja ne bi trenirao s trenera. Ne bi plaćao njega da me trenira, već. Dobro. A tako?
A ja što? Vole ti da sam... Da treniraš? Motor dana ovako. A. Nije nikakve ono, nije ono buildovanje, nego baš teretana, fitness i to. Evo ga, moj brat. Jebote on. Seljak koji ti ima da plati ovu ploču, brate, 500 evra će ga izaći. Ko Svetog Petra će ga koštati, brate. A i tebe će, ne brini ništa, brate. Pa znam. I tebe će, druže, koštati ova tekstura i sve, brate. Ne boj se ništa. Koja tekstura, čovek? Ova što si sad rekao, dakle ti. Da, da. Pa ja isto imamo bolju teksturu nego ti, da li si lud? Od mene? Te nema šanse. Ne znam, nekako mi se ne sviđa ta tekstura. Ne sviđa ti zato što su šederi, zbog toga. Ona je u prirodnoj boji, razumeš? Aha. Samo što su šederi je pocrvene, razumeš? Da, da, da. A, da. Da, to je ona taka. Znači kad isključu sve šedere, ona je normalna. Aha. Ne znam, nije mi poslije tanjuranja, malo te neko da je posija. Nije, razlikuje se. Bitno se razlikuje. E, ovdje što koristimo isto nije baš onako top. Kad spremiš, vide se i grudve i sve, baš je dobro ono. Nemate vi pojme, šta vas dvojica znate? Pa vas dvojica da znate, vi ne bi bili bre, ti ne bi bio Milošević, ti ne bi bio Čeke, brate. Pušti ovo isto. Šta da? Jebem te živote. Evo ga, jesam bacio na cijelu nju, jesam već, da? Pičku, mater, e dobro. Ne bi bilo telad, nego bi bili... Teraj na piletinu, alo. A? Teraj na pilet. Lepo ti piše, čovjek, možeš bez leba da jedu. Ne treba meni leba, ne boj si ti za to, ja samo da vam plati roštilj. Ne, ime, ali on ne jede hleba, brate, on je na dijeti, to je. A, da. On je roštilj bez leba jede. Pa da više pojedemo roštilje, normalno. To. Halo, kamionđio, kad ti stiže mašina? Koja mašina? Pa njegova. Znaš kada će mu stići? Kad plati 4 ručka. Ta će mu stići. Ja ne žurim nigde, stvarno mislim. Rekao je on. Kaže, stiće do Bajrama. A da. Do kojeg Bajrama? To nije rekao. A da. O, ba dao je Bože. Dve šake će umora, bro. Ko ištvani... Dobro, nije normalan, majke. Šta nas bole, kurac? Jedemo ko gospoda, vrat. Mora nađemo novo... Išemo na gulaš u Zrenjanin, vrat. Da, to moramo. Novu destinaciju. A, Mandić nas se pokvario. Nije više ko što je bio, je. Stvarno nije, ono. Znate, ako me... Ali Lazić je... Ako me neko nasmije, to je ovo, majke mi. Strašno. Ovo je užas. A da, i ja kažem, to isto. Brate, samo uzmi i čitaj chat, sve će ti biti jasno. Ne mogu, laguje mi. Ne, laguje na 4G. Hej, je... Ej, jebate! Evo, bez streama pa mi odaje MS u žutu. Koji je to? Ej, Čeke, ništa od njega nema. Hoće on da streamuje, zamisli to, ve. Znate, pa meni je bolji internet na telefonu u MTS-u nego ovaj što sad koristim. Pa da. Mogu bolji. Jeste gledali ono što je išto nam slao, 5G testiranje? Dobro, ono će biti, misli, stvarno. 1 gigatron je gotovo. Gigahertz, da.
Ja, jeste. Sad možemo da dosta ih se buni, jebi ga da te. Ma da, za i treba. Bune se i za ovaj, 2G, i za 3G, i za 4G. Pa se buni, jebi ga. Al može. Mi dragunje. Pa šta piše ovaj? Pa jeste šta, pravo je. Šta nas bole, kurac? A zato, ali vidi, mi smo ti sad tu... U prednosti mi jedemo čorbu, razumeš? Da, poješ 10 litara čorbe. Pa da, pre onda manje roštilja bude, ali čorba lepo legne, na. Pa čorba, vidio sam. Da, hitna iz Medi grupa, da, sanitetsko vozilo. Veliko. Pa da, pojao u zreni gulaš, brate, i lepo mi onako umočio sve, lizo tanjer. Ištvane, ove dve sejalice ćemo prodati za kukuruz, kupit ćemo ono od 18. Evo. Znači vozimo i prodati. Neće, nego ćemo prodati ovako, da ću da ih vozim da ih prodam. Ne moj prodam, tako. Zato što ću ja. Dobajte. Ne moj prodam sam. Ne vam srebro ni dragune. To je li cijelo zimu, može da još. Budemo ovati vremena. Ali zato imam dušu. I to ima da sejemo. Nemam srebro ni dragune. Da ti kupim bele tvoje. Ali zato imam čeku. Ime i ono ulje, vrate, i sve. Koka, selice, sunce ti jebem. Ili ona ima tragove dosta, ima, jel? Ima. Pa ako je isti pak, onda ima. Da, da, ima, ima sigurno. Ujebem ti sunce. Da, kupio sam dve. E, to mora guseniču da se... Pa, pa koliko traži konja? 300 i nešto. Ma znam, velika je. Robusna, kako bi ti rekao. Ogromna je, znaš. Možeš sa njom sejati tek tako. Pa šta, dupli točkovi udri? E, sve sa dupli točkovi ima, pa nisi... Ja, isti si ko ištvan, brate. Treba, ja vas dvojicu moram odvojiti, brate. Vas dvojica, ne vredi, brate, džabe. To fali sejati. Ovaj bi sejao s duplim točkovima, nije normalno, brate. Evo i ovaj sad. I što, ne čuješ ti ovo, brate? Nemam pojma. Eto, još jedan da nemam pojma, je viš? Pa neću sigurno sejati sa uskim točkama, brate mi propada. Ne, ne, sa normalnim točkovima seješ. Turiš utege unutra i krljaš. To ko ono kad si se penjao, ovaj, uzbrdo, kaj, te nema tegove, nema blatobrane. Pa nema, brate, u tih gumama što ja koristim nema tegove. Ne mora izvuče gore, ne može ono, ne može ono, i evo, lebac u pičku. A još uzeo prikolicu sa petim točkom. Jebi ga, ne može. Kad sam otrembesio onu tandem, izvuko. A i bio je 360 konja, moram priznati. Ja, e, skako sad ima 362, vat. Sad ima 390. Jao bože, evo prikenjalo mi se, idem pojedem manč me lov pa da si iskenjam, eto. Evo ga bo. A jebi ga. Samo ne, Ištvan nas dere s tim, njegov je 8530, brat, taj nema 350 konja. Pa ima 700 konja, pa da. Taj ima više. A ne. Ma dve i dat. Ja bi ubacio 8 RT, ali 9 je već mnogo, RX je već previše, to je već. 8 RT? Da, onaj sa gusenicama. Pa znam, brate, to da ti... Da se, razumeš? Pa tu je on da, sa konjažom, 400 i nešto konja, ali
poenta je u setvi, razumeš? I tako, u pripremi to, kad s njim zaplešeš tu da on ide. Razumeš? Za tako velike spremače ko što ti koristiš, ide taj 8RT, kao, naš. Kao. Da. Kako sam ja gledao na YouTube? Dobro, a ti onaj što smo imali, je bacio, samo što onaj nema poluke, onaj ima samo potezicu. Ja mislim da je to od custom moddinga bio, ej. Ja sam gledao na YouTube, znači 936 vuče ovog Horša, ne oseti ga. Jeste, vuče u Nemačkoj, brate. A u Nemačkoj ti je zemlja, ono, vuče po pesku, brate, pa tako moja baba može, može i 69-20 možda vuče. Nije bio pesak, nemoj da okenjaš. Jel meka zemlja, je rastresita, brate? Nije, bila je zajebana zemlja. Neko kukuruzište je... Onda dobro. Nego kažem, nekako za 8RT stoji taj spremač, razumeš, i tako ti teški radovi su za njega, po meni. Stavio mu lik nazad duple i gas. Dobro, to je okej. Okay. To je realno je u redu, ali ovo, uzmeš novu mapu 9RX-a od 700 konja i kao ja ću sada... Ne. Ja... On bi to sad uzeo spremač od 300 metara, vrata, pa s njim radio. Pa nije to mala mapa, alo. A, znam, ali nije ni Amerika, vrata. Pa je bogati, sve su većinom 4 puta. Pa nije Amerika, ovo. Ono 16 puta mapu da je... E, kad budemo igrali puta 16, onda ćemo ubacimo... Onda ću učitat 5 dana što ti je. Da. Ni nema 16. Ima jebate. Eno ih na onome, kako zove, American Eagles, bat, na ruke mape, bat, sačuvaj me Bože, bat. Tu koristim sve. 17. je bila ona Australija, šta li one. Ono i susati nikad dođe do kraja. Da, dođe do kraja, pa da. Pa Australija. Dođe do kraja, uspavaš se, ono. 16 puta ona, da. Australija? Australija je bila, da, one kockaste njive, velike sunce, aha, to dobro nekad nikad dođe. E, tako na jedan lik je streamao, te uzeo je 5 takih duplih gusjeničarima i... Dio jebote, najveće one sijačice. A dobro, to je baš ono, ko ovi, kako se zovu... Ovi što imaju mapu svoju, kako, što imaju big badove oni. Na, pa to. Baš, to je baš mnogo, mislim, to je... To uzem Fenda 936 da prskam i da bacam džubrivo. Ne, oni sa big badom prskaju, imaju big bada sa prskalicom. Big Brute se zove, Big Brute. Ma ti sterno i prsk. E, da, ne znam kako se zove ta farma. Jebi ga, Velker farm se zove. Oni imaju, sačuvaj me Bože, ono... Najde u srednjive na... Da, najde u srednjive na baručinu, ono... Baručina 20 hektara, ono je obiđe, brate, nastavi dalje, ono... Ide, pičku, pa ozbiljno, mislim, stvarno, to da gledaš... On je kao obiđe, znaš, ne seje tu... Ono, para 20 hektara, brate... Pa šta će, pa ne može... Pa ne može... Nego kaže, mislim, kod njih je... Nije bara, kod njih je bara jezero... Tako ima, vade, i zemljište gore-dole, onda rupe imaju, tako, znaš... Ali dobro... Pa to su bile prašume nekad možda. Da, oni su to pročistili, da. Ono Brazil što sad Amazonu kreće. Opale Amazonu i onda jebi ga prave. Da ćemo za par godina nećemo imat ni kisika ništa. Pa da. Da će da razjebat. Evo ti, znaš kolika je 13-ka? Koliko je 13? 70 hektara. 61,5 hektara. Pa da. To ti kaže. Ti ćeš sad da radiš njivu od 60 hektara sa 9RX-om. Mislim, preglupo ono. Pa glupo, da. Pa ozbiljno, mislim. 936, da. Pa jebate, mi oremo sa 63... Sa 69,30 mi oremo 49 hektara njivu, brate. Šta? Kod nas. Oru, brate, oru 5 dana, ali oru, razumeš? Ja mislim po mom da je tu ovde do 400 konja dovoljno traktor. Sasvim dovoljno. Jest. Ne, sad uzmeš ti rasipač i baciš iz dva puta ovo njivo, mislim, to je glupo. Pa jako glupo. Ovako ja bacam već sat vremena. Polako i...
Nemaš ti. To je previše, pa ne, ne previše, ajde, previše. 36 metara da on baca, brate. Znaš ti šta je 36 metara? Što ti imaš takih rasipača, što? Pa naš, pa naš baca, moj ćale, nošeni vuče 24. Da, 24, moj ćale vuče 24, nošeni od 1200 kila u njega ide. Iako mislim da u Reja baš ne leti 24 metara. A dobro ime je on. Ne znam kak i tanjur je bih. U Reja je teška, brate, da. E, u Reja, miješano ti je teško, u Reja ti je lagana i sitna. Ona ne može, ne može leti toliko daleko. Ali da, ne možeš da veruješ kad bacaju đubre, recimo pošto moj ćale baca 10 godina sa tim malim džundirom. Čim baca neko drugi vidi se razlika. Ima preskoka, ima preklopa, on valjda naučio, znaš, nije što je moj ćale, nego... Pa ali nema GPS. Ma jo, pa šta će? Pa, pa tragove, nema ni tragove. Nema, nema, nema zato što selica nije, nije brate, kompetentna nego, sa... Nego ovaj, ostane sa moj. Ostane. Najgore što ne preklopi, da preklopi bilo bi dobro, ali ne preklopi. Znaš, bude onako žito, recimo kad bacaju, bude onako, ima gde, gde je onako, znaš, zahvaćeno. E pa, kuvati neki pravac je viga, možeš ti red pratiti u žitu, pogotovo kad je ono... Ne, on ima, on ima, oni znaju to, imaju oni šemu, znaš, dugo ćale baca to i... Gledam i ovaj, ovaj kolega što se kiza, što idem na utakmice s njim, nema, znaš, ne treba mu niko, bukvalno pusti ga, znaš. Naučili su, rade 20 godina, tu znaju njive, poznaju sve. No, normalno. Tu nemaš greške, ba, nemaš da omane nikako. Ba. Znaš, jer taj moj kolega Kiza, on je ovako kako bi ti rekao... Ako ga radi, radi ga kako treba, razumeš? Ili ga ne radi nikako? Da. Da. Ne radi samo da bi uradio, nego ako sam došao, znaš, tako i ja, znaš, se, on, recimo se semenski kukuruz. Ali njegov pravac je pravac, znaš, tu nema, možda prođeš poslije njega čim hoćeš, znaš, taka je, ono, perfekcionista, to je dobro. Ali dobro, to je što se kaže. To ti kažem, najgore što, što ovaj, eto ne preklopi. Eto ti sve praksa je, viga i... Da, da, praksa, godine vožnje i osjećaj ruka meka i to je to. Mislim, nema tu, kako bi ti rekao... U jednu ruku moraš to i volit. Ako ne volit za 30 godina da radiš, ako ne voliš to radit, neš naučit. Tačno. Ne možeš ti da odeš da radiš, brate, neko tera puškom i da to bude dobro. Paravno. Dobro, nikako. To, lagano. Ako radiš preko kurca, nećeš nikad dobro. Tako je. Koji sve ostalo, ne samo to. Pa, da. Gde nismo bacili đubre? Bacio si za sad svugdje. Završio 13. Šta ćemo s ovim 52-ku, ovo što je porano i to, tu nije bačeno ništa. Dvojka, ko je to? Kako nije? Pa ja ne vidim. Jeste na ovim njivama, ali između ovo što smo orali. Pa jevi ga, to nismo tu. Pa jedino da probaš to samo baciš, to nije baci, onako... Budeš pogodio. Pa jeba. Je, bacio bi ja cijelu orali. Njivu kad bi mogao, tako to je bilo dobro. Pa ovdje na včeraj 108 već imaš dve faze više. Znam, ali mogu da... Tri u stvari. Na 48-icu imaš dve, nema tri. Pa onaj špic što smo ocijekli, viš da tri pokazio. Ne? Da, on tri. Ja. A dobro, verovatno pokazio tri, smo ga potanjerali, razumeš? Pa dobro, da. I mašina će ti dati fazu. Pa ne moramo raditi pamuk sa djubretom. Paro nije ono moranje. Tu te njive možemo da poprskamo samo proti korova i ćeo. 47 isto. Moraš mi bacit. A čekaj, što si pitao da, za tragove? Ne da, kako smo to preskočili? Za selicu, za kukuruz. Šta ćete tragovi tu? Zato što je soli... selica od 18 metara. Nego čisto ono da znam. Ba ne treba, mislim može i za svoje, ali... Nismo ni na... Ne mora, ne mora, ne treba. 37-icu isto nismo između bacali. A koja je selica za pamuk? Ta, jel?
Mislim da je kukuruzna. Da. Kukuruz, suncokret. Bi valjalo onaj DLC Jönderov, ovaj će za pomoć. Pa ajde to pokupujemo, brate. Ja imam, ja sad. Imam ja, aj kupit ću ja Milošević pa ću vam poslati. Koliko to čudo košta? Ma ne, 5 evra. I aktiviramo ga samo i imam i ja, ja mislim, možda i nemam, kupit ću. Pro. Ja sam guzu sad kad sam uzimam. Pa dobro. Dubotu ja sviram pa ti pošaljam. Ma dobro, nije problem, ja toliko imam. Može, to za pamuk John Deere-o, da. Da Vuk ima. Ma, kupit će Vuk, ne bojim se ja za Vuk. Da. On iako ne igra, on kupi koji manijak, brate. Pa ozbilj. Da ima na stanju. Pa da, da ima bez veze, eto. Kao neću ja platinom, koji će mi kurac, on kupio posle dva dana ovdje. Ko? Pa manijak. Da. A ne igra nikako. A ne igra nikako, pa da. Nikako ne. Ne kupio da mene nervira, razumeš, to me je fora. A on ima platinom, vladno, brate. Pa ima. Bogataš. Ja bih ja ako igram non stop pa razmišljam, hoću uzeti, neću uzeti. Ja ne, ja znam da ću uzeti ako je dobar DLC, ako ću ga koristiti, tu nema kalkulacije. Kupuješ odmah, znaš. I, brate, ne pijem, ne pušim, ali ima da kupim igru i čao, razumiješ. Tako da... Dobro, brate, ja pušim, ali kupit ću, razumeš. A dobro, ti imaš svoje nešto, ne možeš ti da se porediš sa mnom, brate. Znaš, ti imaš i porodicu, i ženu, i... Dete i dve mačke i oca i majku. Tri mačke, pa jebe ga. Kuku nema, ima. Imam, brate. Imam još ono što sam doneo sa ekonomije kad sam radio. Da sam kupio, čekaj. Vidim da smo to kupili, nismo, da vidim ja da se to pokupuje svima. A baš me čudi što je Ištan kupio, mislim. John Deere, razumeš? Pa, ništa. Baš me čudi da on nema John Deere. Store page, evo ga. Šta nemam? Imam, ja imam John Deere. Anderson nemam. Pa nemam ja. John Deere, Cotton Deere, si... A on je jebika Anderson, što umata je bale u... One... Kobasice i imaš one par butovani za sjena. Da još ima u toj grupi, na desnom grupi. To mi nije nešto, kako bi ti rekao. Ali ono košta 5-6 ili više čak. 10 košta. Ma to je mnogo. Vujo, za koji traku si da te pitao koliko je konja, izvini? Niko nije pročitao poruku. Da, ja ne znam kako to da kupim sad ovo. Milošević. Imaš ono za prijatelje da pošalješ. Imam, ali ne znam hoće im povući karticu. I problem u tome. A ne moraš sad, jebo ga ti, dajte. Manis. Imam najgore što imam ne PayPal, vedome. A ne moraš sad, brate, dajde. Čekaj, kad smo već. Boga jebe, pa nećemo još raditi pamet. Jebote, kako ga vuče ova tanjirača, bok. Kud ga vuče? Vuče ga, znaš kako ga... Patrona ili Fenda. Ovog što vozi Ispan i ja, jel na to misliš? Ajde, sad ću da pošeljem. 350 je 85. 350 konja je kod njega, a kod mene 350. Kako, Miloše, jel tako? A za Mare to John Deere. Jeli? Miloše 82, jel to? Na taj nalog. Da, da. Koliko ti je konja John Deere sa taj? 130, 140 konja. Čekaj, 69.20, to ti je 150 konja. Da, jel si mu stavio taj motor da ima 150 konja?
Pa pogledaj u garaži, evo ga pa će ti biti koliko ima konja. 69 je 175, a 68 je 155 konja. Jedan je od 155, drugi je od 175. A to koristimo, brate, samo za prskanje i za džubrivo. Trebalo bi da prođe. Ajde imam, evo ga. Evo ga, stignemo, čekaj. Da prihvati to. Accept GIP. Da, accept. Tako da ćemo to aktivirati. I Vuk to ima, tako da... Dobro, čekaj samo da mi ubaci na library. Da moram čekati dok ovo vrti. E to ne znam. To morati učitati, vidiš što li boli. Ovo me tako nekada zabode, znaš. Ne, ne, da li da čekam, rekao, da učitam? Pa, neće on sad učitati sigurno u igri, mislim, to nego... Jel si ga spakovao u igru? Aha, evo ga, downloaduje nešto, dobro, dobro. A da, on će to sad... Pa mora ga skinit, on će ti to sad ubaciti u igru. Baći u igru i to je to. Ništa to. Da, evo, skinu ga. Da vidim. Čekaj, mi sad imamo lufta, onda traže sijat. Pomogli smo onda pokrivati. Dva stepena. Pa ne, ne bude da seješ do 10 stepeni, to neće biti, znaš kada. To nešto sutra, prek sutra, to imamo... Pa zato ti kažem da motaš dalje na vreme, zbog toga. Ameriko da pokrljamo ono tamo, ako ćeš pojiti. Evo, ubacim je. Ono gore, oćemo. Pa da, 34 i 33. Ako si mislio ne sijat tamo. Pa ne znam. Da, ubacim ga. Može i tamo nešto, ne znam. Može tamo repu, šta ja znam. Veliko to za repu nije. Pa onako. Miloševiću, poteraj, kad dođeš na onaj kraj, poteraj ko ćeš ono kući. Pretovarno. Hoću, brat. Pa more, staj, koga jebe, nije nam se toliko više do zarade. Pa to ti kajem, više da se radi. Para imamo. I opet. Ideš li da išto ne za novu godinu? Ne ideš nigde. Si kući? Kod kuće, znači. Pa ja, znači igramo za novu godinu. Da kaže, znači igramo. Pa šta? Igramo, šta? Jel ja lažem nešto, ne lažem. Pa ti si i prošlu novu godinu igrao. I prošlu i preprošlu, ja mislim i pre te. Tri unazad. Dve ili tri sam sigurno igrao. E, stvarno, brate, ova boja mu najbolje čuči. Pa da. Još kad urade starog fenda, onda će mu tek čučati jer je onda stari fend. S3 kad urade. Pa fali ovo. To je S4, fali mu sve, brate. Bolji onaj 100 puta, brate. Bolji zvuk, bolji, sve bolje, brate. Da, onaj S3 17-ice je brutalan. Evo, imate društvo za novu godinu. Bojo će biti s vama.
Ko će biti? Bujo. Tako da potaramo u kući. Da su među oni, ja mislim da jesu, da je ovo to ta ekipa. Jeste. Nije to. Ovaj klas je urađen brutalno, brate, ovaj Axiom. To vujo, brate, to se traži. Znači, konvoj. Ali će da me sjebe, igraće... Oće, ja tako je. Znači, sjebaće... Konvoj kad on bude svirao, da možda gleda kako igramo. E, moj brate, neću ja imati vremena, prdnemo, ne da gledam. Pustiš telefon i sviraš, šta? A? Da je sviraš za novost. Pa radi. Pa naravno da svira, i to, znaš da je svira. U Mrkšiću im se lašimo da imaju 780 leksiona, vrati. Bogataška firma. Bebe se njema, on će tamo zgrniti paru. Ma ne da će da zgrne paru, nego kažu po 300 evra svakom ide, vrati. Uti bre, to mi je od nove godine do nove godine. Malo da se pokrpim. Da ostavim ovaj veštak u pretovarnoj. Šta možeš? Aj, što je? Stvari, da vidim, šta je to? Koji je? Čekaj. Ok, sve pobacu, vrati ga nazad. Nemoj, iz te stres ima ona druga jebe. Ona što je prepolovljena, ona je to. Da, ovu cisternu sklonite da nam ne smeta tu. Da, ovdje bi trebalo nešto pokrdati, posaditi neki nešto. Neki krompir nešto ovdje. Na ovu njevo, 30 i 32. U, koliko je ovo, jebote bog, ovdje ima da poludimo, nemoj, evo je. Ne ozbiljno, tu može krompir. Nemoj ovu mapu menjati nikako. Pa neću da je menjam za sad, kad izađe Eurofarms, kad nam dokurči, onda ću joj menjati. Ova, stvarno dobra mapa. To je to, kupljena. Ovo ćemo sve da pokrljamo, sve, i ovaj put ovdje, sve ide ovo. Sada pokrljaš. Tvoj put. Ovdje vamo, sve ovo. Onda kupi i Tristijani, i u kurac. Ideš put. Ne tu, ovdje vamo gore, vidi gdje se me. Da kupo... Jebote, živo, ovo je sve kupo, gledam. Izravnamo lepo s ovom, ovako tu. Tu imaš kanal, brate. Gde ima kanal? Nema kanal. Ima kanal, vamo voda ima, to se ne važi. Pa ima potok ovaj, jel? Pa to, ne, to nema veze. Ima ovdje i ograda, to nema veze. Mislim da je između 30 i 32, jel tako? Između 32 i 33. Pa pogledaj mapu, boga, jeba. Da. Pozdrav, Amare, pozdrav. Borba traje, evo, kombinujem, nešto muljamo. Kao po običaju. Ja bi ovdje nešto drugo, neki nešto bi ja ovdje. Ne, stvarno, mislim, ovo je... Trska ide na 7, da je, ima da radimo trsku 7 dana, ba. Koliko trske ide, dva reda. Aj, modiram, igramo sa realnim jeba, neću da modiram ništa. Pa dobro. Nemoj, pa nije dobro jeba. Nije dobro, nemoj mi te komunikacije vršiti. Pa, ako ti je dugo 7 dana, onda imaš modiran, jel ti nije, onda igraš sad. Opa, čuj sad. Thank you.
dobar ovaj 7. Petnici kako je dobar. Nisam se bacio još. Ovde? Jeste. Pa ravnomeran je. Da, da. Baš je dobro. Gledao. Možda će ovde biti kraj njime, vidiš. I to bi ja sve to isto ne. Ja bi to sve prekinuo, samo da znaš. Ko je? Pa, da, da, pa, pa, pa. Da ove kučeve špiceve ne ostavljamo. Da nekako ovako upravimo, razumeš? Ovde, ovo da odsečemo ove špice. Ovde postavimo. Onda uzmi ovu 300 jedinicu i tu spojiš tada ovo. Ne, Išton će se ljuti. Oj, Milošević će se ljutiti. Za čega? Reći šta, samo spajate njive, šta radite, vas dvojica. Nemoj da kenjaš, bre. Onda neće imati put, ovde nemoš se prođe, tako. A onda neće imati tu put, da. Ako nećeš, imaš ti u priju, dođeš ovam, ostavi taj komadić puta ovam ispred i šta. Eto ovdje ovo malo tupo, prosjecira ovako, ovamo i šta. Ali lako ti napraviš put, brate, samo da ima ćuprija. Pa ne, ovaj putić tu malo ostavi da imamo kad pređeš preko ćuprije, da imaš stat traktorom, kamion, kombaj kad dođeš. Može, sve može prijeti. A da, ostavi ta dva redića tu do ovleg. Prosjećemo ovdje, ovamo šta. Ovako. Da kupi mi 31, a? Dobro. Pekra, ali toku 31 ide i ova šuma, ne? Ček da bi... Ne ide, ona je uz šuma je u šumu. Ništa to je. Što ne? Ovo će opet da ne razjebe pare. Naravno, već sam potrošio 2 miliona, boli me ovo. Pa dobro, ali ćemo dobiti još koji para, jevi ga. Ma da, vraći se to. Čekaj, šta je, ovo je tek posijano, šta? Ne, ovo je zrelo, bo, šta? O ne, to, posijano. To, to, krljaj se, plantac. Ništa to, ništa to. Ništa bre, sajemo mi po našem, kak? Krompir je to. Pa sve krljaj bre, kako? Dok se vije Ištvan, Ištvan za regruta. Tanjirač u judri. A tanjirač moraš ovo prvo prevarat. Gledaj drveće i onda. Poslije tanjirač. Napravit ćemo, da. Ja bi to sve ovro, da znate. Da se izjednači to, razumeš ti mene? Pa samo 31 treba orat. I ovo između. Šta kaže Vujo, toliko imam tu stvarnost. Aj jao, brate, ne bi znao gde ti dupe. Teško, Amare, teško. Ne stižemo ni ove velike da postignemo, a kamoli male. Teško. Ajme, baš dobro, ovo može se potanjira, jel? Može. Da. Ne voli, brate, niko od nas male mašine. Pa ne voli vremena, mi za male mašine. U tebi sam... Ma da. Pa dobro, generalno ne bi igrao ovu mapu sa male mašinama. Ma ne, neću igrao, viš kako ovdje. Jel, nema puno ovih, vidiš, na ovoj njivi. Nema puno ovih... Gdje nije niklo, ima po negdje, sve manje, vidi. Evo, na ovoj cijeloj njivi sam našao... A ne znam, će poslije se pojaviti. Pa, nadam se da neće. Evo, 4, 3 sam našao. Da je onako istrurilo, da ono kao... Počet ću... Evo, možda je to prskanje, ti što ne vrat. Pa ja mislim da bi... Znaš, poprskan pa kao... To, to, i onda kao ptičurine ne jedu da se ne otruju, razumeš? Da li mi možemo to prskati protiv korova? A? Pa, čekaj, šta ti vredi? A šta ti vredi sad da prskaš ako nema korova? Pa možeš preventivno da prskaš. Da ne nikne.
Jel može, ja mislim da može. Pa zato sam ja mislio i uvijek sam da smo poprskali sve. A ne jakaš tako prskaš kad nema razlike u boji. Vredi to cijelu sezonu onda. Pa viš da na jednom dijelu nam je uhvatilo, na jednom nije. Aj jebi ga, ne znam. Nadao sam se, bit će bolje. Šta ćemo, gdje ste ovo što isto ne vjeti? Eto, ajde, ćeš T-Rexa ili šta ćeš? Da ja ću T-Rexa, ti uzmi podrivač. Podrivač. Ono, Lošević ono sam. Pa može, neka njega nek sprema. Ajde. Kako ćete? Imamo vremena da sve sad ne žurimo, mislim, nema što. Gdje je T-Rex? Evo gdje si ga uštekao? Ja mislim da je tamo kod velikog silosa. Povuci ovu Scaniju i labudicu na tovari na njega. Evo Scania ovdje. Scania ti je tu na farm. Ne, ima i labudicu. Ima i tamo. A gdje je labudica? Labudica ti na farm. Labudica je kući, na farmi, tamo onaj šupi do puta. Da. A tu ti je Scania kući plava. Dobro. Amare, brate, pa to da. To da, znači neka mala mapa i male mašine, to da, ali niko od nas ne preferira male mašine, tako da ne vredi. Gdje je labudica? Kući je, kod one šupe do puta. Kod krava, iza krava. Tim uđeš sa ceste odmah. Zbog ovog šutla je isto novog. Sad sam pomerio prikolicu. Dobro. Druže, ja sam... oko 50 km od Kikinde, 60 km od Zrenjanina. Mjesto se zove Srpski ITB. A, evo je, dobro. Vele, ti si iz ITB. Ja jesam, ja ne kažem. Kroz Sivi Skaniju. Kada idem, to nju rade, ti to kreda, šta želim. Daj, što mi radi od prikolicu, alo? Pa idi, da. Jebote, gledaj, prikolicu mi sjepam. Ma nema šta, idi tanjiraj ono, bre. Travu onu tanjire tamo. To ćemo poslije kad sve napravimo, onda ćemo ujedno sve pretanjirati. Ajde. E, Vujo, ovakvu Scaniju vozim u ETS-u. ETS-u. Tamo mnogo nabuđeniju. Black Scania, black. Okić je na kao Maret of Duff. A imam Maret Scaniju, ne boj se. Znam da imam. Dve imam. A Volva? Imam i Volva. Pozdrav, pozdrav za Dolova, pozdrav. Jeste, dolazio Bogdane Badro. Tako je, srpski tebe, samo srpski tebe. Dragana. Dario, da, u Futogu, kod Novog Sada, da. Da, da, znam. Vujo, odakle si, brate? Glavno jako te izdrži. Sve njene uvrede, budi ja do kraja. Ao, gol, brate. Da. A, fino. Lijepo je biti zaljubljen, teško je kad si ostavljen, rekao sam ti, čuvaj se. Ne
ljubi oči čežnjive, devojke su ti varnjive, pronađi snage, ne da... Jel ovo moj brat došao meni pomoći? Da će te, evo. A znam. Pozdrav Bogdane Badža, pozdrav. Ne idi. Idem preko farma, ajde. Lepšu nećeš. Mlada je, oprosti. Jeste slikovci. Evo ga. Viš da ima kompjuter. Viš da ima kompjuter. Evo ga. Nešto mi dobar kompjuter, ovo je rezervni do jaja. Trenutno mu piše nemam komp. Ti si moj brat i bole me dupe. A da. A da. E, neka smijemo se. Jebote brat. To je moj brat, šta hoćete? A šta mi je radio danas cijel dan, brat? Mogu da zamislim. Hoćeš da jedeš, kaže, ja ti ga ne sam. Da ja ne smem. Oj, ne smem da jedem. Da jedemo 15 puta. I onda sam mu rekao, brate, ja bi sad jeo, ja sam sada gladan, ja bi sad jeo, pa taman da je ne znam šta. A on kaže, alo, ne sam da je... Pa šti, jel me jebeš? Jel me jebeš? A on nije skontao u momentu, znaš, nego posle shvatio da ga trsi, znaš. Jel ti mene jebeš? Rekao, naravno. Vidio, šta je ovo? E, ja sam upao u ovo, nisam, dobre. Ovaj, kao, jel me jebeš? Rekao, ne brate, ja sam vrlo ozbiljan, nema tu. Rekao, ja bi sad jeo, vidi, taman da je ne znam šta. Rekao, dobro, jebi ti sam. Šta jebem, brate. Neće gore, vidi. I što ne, neće gore. Da, ne može izvući. Može izvući, pozdrav. Nego zapne prikolica, preniska je. Pozdrav, Matija. Onda ga istori tu, pa. Pa neće preko. Peške. Neće preko, previše od brdice, ne može. Idem peške. Da. Tako da, ovaj... Ej, jesam, kao ja bi sad jeo da je ne znam šta. Kažem, alo, ne sam... 15 puta je zvao. Alo, ne sam da jedem. E, me jebeš, rekao, naravno. Mogu da zamislim šta ti radi. Recite... Idite i sve mu recite... Nabraj, ćeš iz Meka da ti donesem... Hoćeš iz McDonald's? Kaže, ćeš da idem u Zrenjanin da ti donesem gulaš. Kaže on, ovaj... Kaže on, kao, imam ponosan prašku šunku. Rekao, koliko, kaže on... Ma kao, ne smijem ti kajan koliko sam platio, rekao, 45 evra 200 grama, kaže... Jasno, to i meni napisao, kaže, ovo jede prašku šunku za 45 evra. 200 grama, pa da. I ono je svinsk vrat, ali... Zato što nije platio, ovaj... nije platio zub. Odnosno, ovaj, kako da... Pa beži, bre, odsekao sam se i jebo, evo... Šuvati zubar da me drsi, bre. Pa rekao, samo si mi ti trebao me zajebavaš. Bujo, može Scania, brate, nego je prikolica, labudica je niska. Ne može preko. Nije to do Scania, brate. Bujo, ja bi sad igrao, ja bi sad igrao Euro Truck, ali nemam s kim, brate. Uuu, jadan. Kako nemaš s kim, a muzičar, brate? Ma on se ne računa. E, Bog te jebe. Eto ti tvoj brat. Eto moj brat, jebo me brat. On kad ispeče krila, možemo pričati. Da. Da, stvarno, kad ćemo krila, brate? O, brate, gde ti peče krila u sobu, ladno je. Ok, ladno, sreće, nedelje, najavljuju 16 stepeni, 15, brate.
Ako najavljuju, pećemo. Sačuvaj me Bože, znači toplog vremena. Se porazboljevamo svi, bro. Te pod srcem. Pa nije to dobro, brate, nikako. Još je to lepa. Evo imamo ime još jednog igrača za ETS. Koga? Ujebate, ne možeš isjeći ovo drvo, jeboma. Da, imam sam u Skandinaviji. Vujo, šta imaš od DLC-eva, brate? Klot mapu, brate. Manijače, jesi kupio John Deere Pamuk DLC? Jeste, juče. Evo, sad ću da kupi. 5 evra, a ja sam kupio Miloševiću, poslao sam mu. Kupi ti da imaš, čisto, ono. Boću, daj 5 evra, brate. Imam ja 5 evra, brate. Nego to će tebe posle skupo koštati, brate. To ti je jasno, jel? Ime, nemoj brate, koštat će te DLC 55. Pola me biti, nešto mora šta da mi je košta. I to što kaže. Šta je ovdje? Tako reži. Kaže, Vuja ima sve. Ne, ozbiljno, li imaš sve? Vidjet ćemo da li ima sve. A nema Black Sea. Nemam ga ni ja. Ono ima dečko, a nema ni Mare. Nije mi kupio moj brat. Vrat komp, onda. Vratiš komp, onda će ti kupiti. Ovako ja da kupim, a moj komp stoji tamo negde, ne znam ni ja gde. A, znači nema Black Sea. Dobro. Znači ima sve osim Black Sea. Samo Ištvan. Eto nam drugara za vrlo. Aktivirat ćemo ovaj pamuk postaje, to je to. Napravimo farmu, one, onu firmu Čvarkovi baba, ovaj Mare i baba. Pa da. Marko i baba, D.O. Vujo, nemamo ni mi, brate, Black Sea, znači planiramo da uzemo u skorije vreme. Imam ja vezu za Tursku, je. Kaže, nemam Tursku. Pa to ti je Black Sea, da. Turska, Rumunija i šta je ono još? Pa Rumunija, pa da. Imamo mi vezu za Rumuniju, muzika. Ja imam vezu za Rumuniju, tako da pali Scaniju i kreći. Ako vozi Scaniju, ne može da ide sa nama. Da kaže, ako vozi Scaniju, pa brate i Mare će vozi Scaniju. Pa igram sa vama, vi ste izdajnici, igram sam. Jebo vas, Marko Mare. Ali moramo voziti Volvo, Vujo, ne vredi. Ovi će nas banovati ako budemo vozili Scaniju. Odmah, brate, report ide i da vas banuju. Možda igrate multiplayer uopšte. Dobro, ja volim. E, ime, pa da ti se pohvalim, brate. E. 110.000 na satu. Pa da, kad ti vozi vozač tamo, ne voziš ga ti. Koga? Volvo, brate. Ne, ja vozim Volvo. Ti voziš, ne, lažeš. Brate, dok ti voziš Miljuškar, ja vozim Volvo. Ja radim, brate. Pa znam. Ja sam zajeban ko ti ovaj, tvoj drug Mare. 50.000 sati. Ovdje će mi što ne morati je popeglamo, ovdje ima neravnina. Da, išto. Kažeš imaš 10.000, šta da? Kilometra. Ne 10.000, 110.000 na satu. Kilometra. Kilometra. Da me zanima kakvi 100 kilometra. Boga mi, brate, veruj mi da su kilometri. Su pravi, sigurno. Pa nisu pravi. Pa nisu, ali... Onda bi bio bolestan kad bi na prvi igrici 109 kilometara, onda bi se obesio od... U krivu... Ovo drvo što Mare razbario. E, to. Više, ovdje ima krivina, to mora isto onda poravna. Pa je poravnat ćemo, divno. Ali nemoj sad ništa da ravnaš, ostavi kad skinemo pšenicu, onda ćemo se baviti im. Ovako nećemo sejati ništa do sljedeće godine, evo tu, tako da, ne moramo. Da nije neka rupa ili nešto na... Nije rupa, malo će sam popeglati, to je to. Ej, pa dobar je Vujo, boga, 450.000 do sad.
Pa bar si. Kako ne dosade, vjerojatno? Naravno da dosade svjetlići igrači, svakom dosade, vjerojatno. Ulicom glumim srećnika. Ja bolje da sam upao u šahtu neku otvorenu nego što sam nareta upoznao. Da, to ti se svakako nije isplatilo, vati. Bajke mi, bolje da sam kičmu polomio. Bez gazio 708, ko ide kaže, tamo? Kaže, Mare, kaže meni moj brat, imenjak. Jel igraš nešto, brate? Pa igram, rekao, igram Eurotrack, igram farming, aha. A bi volao da igraš, tu kaže s nama, pa rekao, gde ne bi volao. A, dobro. Piko Đoleta na streamu, brate. Joj me ispipo da vidiš šta, kako. Nešto kaže, ajde, dodaj me na fesu, ja ga dodam. Sutra mi stiže poruka, kaže, i sredio sam ti nešto. Još mi nisi dao 100 evra, brate, za to. Da, još ti nisam dao. Nisam ti poslao nikako. Nikako, brate. Ulica glumim jo. Srećnika. Moram da, kako se zove, naplatim sve, brate. Da, morat ćeš. Nemanja, brate, preko Steama jebote. Na instantu. Sve jedno. Sredio sam ti da igraš s Maretom. Rekao, brate, je li ovo neki svetac, znala si šta je ovo? Pasovka je bio. Pasovka, da. Najbolje ušao igra s Maretom. Ko će tera komboj na Mareviće? Pa ti. Kako je bio? Da, prvo večer na Kandi. Pa brate, a meni baguje, znači, neverovatno. Kaže, Mare, ja rekao, ajde, ko će kombajn? Kaže Mare, pa ti. Ajde, dobro. Ajde, pa ti. Vozim onako iz 2D perspektive. Ne smijem gledam ovaj čopet nazad. Kad smeš sad, imaš dobar kom. Dobro, da. Tad da. Eno, panje, vidi. Hvali vas, uvo je. Bavanje, ovdje, da konjoša. Ovdje, baš nije dan bio. Jesu umorio? Pa nije, bre, više psihički nego fizički. A, trči vamo. To ubije najviše. Još me ovaj izmorio, vete. Pošiv mi bateriju na telefon. Ove što se pravi da ne čuje tele ovo. Nemam ja pojma ništa. Nema on pojma, brate, on je pojačao muziku, grmi. Mogu da zamisle kako mu se čuje stream. Kaže, hoćeš mek, hoćeš kod Lazića, hoćeš da ti donesemo, šta hoćeš, kaže. A ti ne smaš da zineš, brate. A ja ne smam, brate, mili, a gladan. Kokeja, znači ne sjećam se zadnji put kad sam bio ovako gladan. Pa zato te izvao. Pa da. A šta ne smiješ? Bio kod zubara. Pa zub, brate. Evo ja, ti moraš onda one... Da ne treba grist, samo gutaš. Na slamčicu. Nije, nisam smeo ništa, brate, sem vode u usta. A samo nekoga Ištvan čeke očekuje. Da si moja devojka, šapućem u sebi, kunem ti se nikad nikad. Da će Mare još jednom. Ja, koji je danas? 11. Još jednom 15 dana i pali kamion. 16. Ne, 7 dana. Jedva čekam. Od 18. odmor. Svega ovo, odmajko. Oćemo, brate. Sada da radimo, ako nemam šta pametnije da radim. A čekaj, kako ćemo sa Ištvanom? Ne, igramo farming. Kad je on na poslu, onda ćemo voziti. E, možda. Ne. To...
Ja ću raditi privatno preko dana, tako da ću uveče predveče biti tu. Pa izuzdam pa, neku turu. Znaš. Pa Čištvane, ja bi ga. Žao mi je. Ne, ne, igraćemo, ne, ne, nećemo to prekidati, ne, ne, to ne. Ne, ne, morat ćemo da ga nataramo da kupi Eurotrack. Ma nema šanse. A pazi, a pazi, Matar, raspituje se, pazi, je li, ako to možda košta onako u kompletu? Da, a ide, a bita, ko, znaš ono, ko mače oko džigerice ide. Pa to, ko kiša oko Kragovica. E, to okolo sve. Da. Da. A pita ono sam pitao. Matari. Ono što znam. Ali je igrica top, brate. Baš je. Ne volim kamiona, jebis. Ja Mare to kažem, e, ajde kupi Eurotrack da teram. Šta, ja da vozim Eurotrack, beži bre, tamo da sranje igrice. Ovako. On posle dva dana kupio. Pa nije dva, ali sedam. U, ali ovo kaže dobro. Jebo sebe. Da kaže, ali ovo dobro. Da, da, da odemo na ručak, rekao, daj uzmi čorbu, ne, kaže, samo roštilj. Da, jednom ga zajebem, uzmem čorbu, vratim, uuu, ovo mora stava, kaže. Kaka čorba, kaže. Zažalila ne bi. Vujo, brate moj, pa jeste, 18 evra, ali ovaj, gde su ti DLC-evi, sve te zajebancije? Daj bre, 18 evra. Pa, euro trako. 5 evra, euro trako. Koliko je sad? 5 evra. Onda i nije skupo. I one DLC-eve, pre jedno 25-6 evra. Ištvane, vadi pare. Prodaj, čekuj. Prodaj ga za 100 evra, on će onako mučenik da se vrati kući. Pa da, prodaj, prodaj mačku i on će svako se vrati. Prodaj. A ovi si ti ga prodaš. Da, u, da najbolje, se. Najbolje da čekaš cenu, ej. Pa da... Čekaj će. I prodaj ga, jebi ga u drugu ulicu. Vratit će se on sigurno. Posle ga prodaš ponovo. E, vredi, ne, ne možeš ga naterati da tera kamion i bog. Neće ni u farmingu da ga tera ovako. Vozim kad moram, jebi ga. Gde nam je Stepčina? Kakav? A, pusti ga u kurac, brate, nije normalan. Što? A nije čitao, brate. E, napravio sad. A, budala, brate. Znaš kakav video šalje, nije normalan. Pa, iz traktora nešto, ili opet upu kanal. Ma, neki gole ženski šalje pustio. Kolotinje, brate, budala. Nije normalan. Znači da mu žena trudna opet. Da je gotovo, kraj. Post, post. Da, brate, 9 mjeseci i mira. Ide na post. Evo ti, brate, 4 evra bio prošli mjesec na izlazu. Pa znam, bre. Da. Brate, pa jeftino, brate. Steamu je 5 evra. Pa jeftino, ali igrica je baš dobra. Bogdane, smanji slova, brate. Evo ljudi, što se meni igra farming nešto večeras, jeba. Oooo, što zereš. Po mene Eurotraka. Nema, da, nema, nema kompjuter, ne može da igra, brate. Da, imam ne, neku dobru i sedmicu ovde. Imamo laptop, brate, bolji nego moj kompjuter. Pa tu blizu. To blizu, pa bolje je sigurno. Pa sunce ti je, pa koliko je ova njiva nikad doći od kraja do kraja, ve. Ne znam, to vi pravite njive, ve. Mnogo manje, pusti me,
playlistu imaš njega na kanalu tu. Pa pogledaj. Da. Pare za playlistu pita čovjek. A ima. Nije ovo playlista, je ovo iz glave pušta. Ja ovo iz mozga, što bi se reklo. Tog mozga, ti u tom mozgu naš sam kako mene da uradiš za lovo, brate. Pa dobro, to je osnovna delatnost. To je paušal, brate. Kaže, ploča košta 7.000, ali masna provizija, troškovi cepanja guma i svega 22.200. Pa da. Da, ja, organizacija. Da pletem ovo drveć, idem da spavam, brate. Treba ustati u 7 ujutru. Kad ti išto vano peva? Šta radiš tamo na 35-ici? Sečem drveće. Ima tu posjeku. Imenjače, ovde, ima mašina da se skine. Na 35. Ovde gdje sam sad? Da. Ne. I što ne? Nisam na 35-ici, ja sam iznad 35-ici. Pita čovjek da li ima negde Rex da se skine. Mislim da ga ima u igri. Na oficijalnom sajtu. Ne, brate, vidi gdje sam ja. Ja sam gore. Imaš ga u igrici. Na 34 sam ja. Da vidim sad, stroj je tamo, a ti tebe pokaziva dolno točno na pola 35. Ne, ovamo sam skroz gore, gdje je stroj tamo. Zatvor što sam na rugu malo. Da, Lizard, T-Rex. T-Rex. Ne ispunjavamo želje Vujo, tako da... Peti, aj popa. Tu je. Znači, rekao si tu put iznad špica ovo 300 jedinice, ravno prema... Ma da, to ćemo se pokrati. Nećeš da kupiš muški telefon? Da, kupim. Pa muški telefon, ne ženski. Ujo, gore će tebi pa ne toga, ja vidim. Nemoj Ujo, brate. Rekao sam mu da nema želja, on opet piše. Pa valjda nije. Nije video, nije, možda te nije čuo. Ja sam stream. Toga iPhone, opet drnda iPhone. Ja sam dopisao s neke ribama koji ištvam, brate. Nisam se dopisao na poslu. Da, kaže, dopisao se sa mnom i sa Maretom. Ono neke ribe tamo ga gnjave. Pa dobra riba. Da, da, pištika je dobra riba. Ovo ne moram da sjećam. Ovo isto ne moram. Ovo moram. Tako vidim, desti. Aha. Ovo ovdje moram. Prljaš to iza 34-ke? Da, iznad ovo. Neću više da radim šumu, u životu nikad više. Dobro. Jebem ti šumu. Nisi ni radio, bom. Pa da. Ja nisam ni radio. Šta ti uraduje, da radiš tri drveta, ima dva orasa ispred kuće kod tebe i ona breza u dvorištu. Znate, kakav šumaca. Arete, si vidio ti šumu negdje tamo? Nigde ničega. Ovdje, kod Ištvana, ovdje. Šume koliko nećeš, brate. Sve to treba pokrljati, brate. Manje laga. Pa ne pravi ti šuma laga. Pravi je drveće kad srušiš. Pravi, boga mi je šuma. Ja, meni ping ode. Kad imaš potato kompjuter, nemaš koja mašina. Da. To mare, a? Da. To neku igračku. Neki potato.
To, brate, Mare ti dođe onako kao opuštajuće sredstvo. Da, da, da. Ja posto njega moram besediti da pijem. Serio, gdje ti ona izlapela kola, nema ništa. Tu je već. Popio. Ma nis. Prljaš leda i sad. E, nije doneo večeras, ne čuje se led. Nemoj s njom, bit će frka, bit će lom. Ta mala pa će to biti je. Ne znam. Amare. Ne znam ti vi, pozadinu cijele priče. Čekaj, ali pištika, led je pištika, hoće da te zavede. Alo, pištika. A? A? Led jadeš bez leba. Da, sa lebom. Led, ne jedem led. Hoće da te zavede. To sam Marko Mare. Pođe. Mi smo ekipa dobra za izbjegavanje. Pogotovo Marem. Njega samo, znači, muzičar hoće u kuću u Radojevu. Paži. Da mi nađeš tamo neko. Do koliko para? Do, ne znam. 500 evra. Da. Do 500 evra, znači. Do 500. Ne, hoću do 5000 evra, da bude nas prati da ima centralno grejanje. I uzme 20 hektara zemlje tu za 500 evra. Pa sve, pa. I onda kad bude prošao autoput, opet prodam pola međoka. Pa da. I Mare dolazi jedno mesečno. Ovako svaki drugi dan je tu. A to bi ti bio možda spas. Ovdje, kupim 2 kile krilaca i mira. Da, to bi mogo da prihvatim. I onda dođe jedno mesečno i manji trošak, ovako svaki drugi dan je tu. I zovete 50 puta? Svaki drugi dan, da. Svaki drugi dan mi smeta. Ne mogu se odmoriti. Viš to ne, brate, okay. Ćemo mi završiti ovo. Kada, da? Kada? Evo, ja završam ovo drveće. Da kaže, ne znam baš. Pa 12 sati je već, pa tu još imaš do 2 sata, da. Pa ne to, ne rekao, ne moramo zaginuti. Pištika, pa neći, pištika, voleš kupe prode. Dok Mare ode i mi ide. Dok Mare... Ovo da mu vidimo leće. Dok Mare zaključa kapi, odo smo i mi. Pa ne. Pa ne, mora on u teretanu i da skače po lopticama. A ne, mora svaki dan u teretanu. Liješ svaki dan? Ne. Bio si ga, ti smiješ jučer, ovaj, si... radi tog bruha u teretanu. Ne. Dozvoljeno. Pa dobro. I vode konju, viš da sam sušio sam. A jesam, grlo mi je suvo. Ja. Sve sam posekao. Evo viš, šta je sveče. Dobro jutro. Takvi, ne isplati se Mare da raniti, ste vi ljudi. Bolje ga obući. Jeftinija. Tu su mu manji prohtev, čač. Odlazić je već krenuo da ulazi tamo kod Roštilja. On okreće, kaže, hoću ja da okrećem. Dakle, pojede pola, 5 kila Roštilja i 2 šake čumora. Da.
Kaže, evo, možemo misliti, kaže, pored roštilja da dobijemo. Rekao, što kaže da se ne lade, brže stiga. Da, da, a evo mi ga, evo ga. Na 2 metra od roštilja. Evo ga ide kući. Ostaje T-Rex tu. A ću ga munem na farmu i... Pa ćemo ih podalje, dićemo sa njim. Tamburaši, odoše na vreme. Dobro ti kaš išto, ne brate. Nema ovo šanse. Da, pa slud, imaš još 2 sata sluče. User in your channel timed out. Hey, yo, sad će da bogara. Ko? A šta misliš? Ovo je muzičar. Da, on je ispo. Onda je se servera puku. Puka je server. Talo struje. Sigurno, tamo čim minus, čim nula dođe temperatura. Oni su alarmantni tamo. Kako udario biciklom u banderu, vrate? Da ljulja, čao. Igo mi danas račun za prošli mjesec. Da? 5 dana sam potrošio 12 GB. Pa to je ništa. Imaš 100 GB. Da. Sada je... Tu si negdje. Znači, ako potom to ti je 70 i nešto. Sam, da. 75 GB. Ako mare ne ubacuje modo. Ja toliko dnevno uploadujem, boga jeba. Kako to je? Još mi je skuplja rata sad nek što je bila dok sam imao cijeli internet, sam izvao odmah jeboj pa smatim. Već nisu još kao proveli to da pa će mi iduću smanjit kao ratu. To što nisam imao internet 10 dana. Je vjerojno materus. Redi li ono? Ma jo, ja mislim da mu odjavio. Ko je? Odjavio sam, prešao sam na ovaj bežić. On još nisu ono popravili, još uvijek je to tako stoji kak je bilo već. Evo bit će mjesec dana još malo. Kako je danas? Danas 12 i ono je 15 tog su sjebali. Eto ti za 3 dana, mjesec dana. Pa verovatno si jedini gdje tu u kraju pa se ne isplati. Pa eto, komšinice isto nema. Isto su sjebali taj glavni kabal i ona isto nema. A vi tu u komšiluku ni nema niko, ovaj... A ga isto na tom bežičnom tu što ima komšiluku. Ovdje za mene prazna kuća, tamo dalje isto nema nikog. Pa zato i ne popravljaš, to je cijepala razina. Dragi YouTuberci, lako noć. Mama, zvao sam i ja, zvala i komšinica. Pozdravljam vas, čujemo se preko sutra. YouTuberci, laku noć, pozdrav svima.